Poštovani gledalci, vi pratite emisiju Otkos. Krećemo sa našom emisijom, sa jednim vrlo lepim povodom, vrlo lepim događajem, 5 godina od osnivanja grupacije Dunav Soja, udruženja. Jedna od prvih članica je Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada. Tim povodom vaš i moj gost, to je vaša i moja gošća, u ovom delu je dr. Svetlana Balešević-Tubić, direktor Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Da poželim dobar dan i dobrodošlicu našoj gošći. Dobar dan. Hvala vam što ste prepoznali značaj ove inicijative, odnosno ovog jubileja, i što će gledalci imati priliku da čuju da je ovo jubilej 5 godina od osnivanja Dunav Soja kancelarije u Novom Sadu. I institut je prepoznao značaj ove inicijative i postao je jedan od prvih članova Dunav Soja asocijacije, čije je sedište u Beču, odatle i potekla inicijativa. 5 godina rada, svega onog, imali smo prilike da prisustvujemo raznim manifestacijama, edukacijama. Mislim da se, uvek može bolje, ali postiglo se zaista dosta kada je soja u pitanju. Upravo kada sam pozdravljala ovaj skup, ja sam rekla, kada slavimo neki jubilej, znači da smo uspešni, da smo dobro radili, da imamo rezultate, ali naravno da uvek može bolje, pogotovo kad je u pitanju poljoprivreda. Možemo kao institut pomoću novih tehnologija, novih alatki napraviti bolji sortiment, preporučiti dobru tehnologiju gajanja. Dunav Soja je inicijativa koja obezbeđuje jednu sertifikaciju i jednu sigurnost konzumentima da je kada stoji na tome, na primjer, jaja da su bez GMO, da je to zaista sve ispitano i da postoji jedna sledljivost. Naravno, ono što je značajno kada je u pitanju učešće instituta i saradnja sa Dunav Soja asocijacijom, jeste to da mi na taj način, ono što je naša isto osnovna delatnost, a to je da vršimo transfer inovativnosti i znanja u praksu. Pomažemo poljoprivrednim proizvođačima da zaista ostvare maksimum kada je soja u pitanju, da dobiju zrno dobrog kvaliteta, s obzirom da je to veoma značajno za prerađivačku industriju i za ishranu ljudi i domaćih životinja. A Dunav Soja zaista je učinila veliki napor za ovih 5 godina upravo na promociji i konkurentnosti proizvodnje soje, ne samo u Srbiji, nego i na evropskom tržištu, i da se smanji zavisnost od uvoza sirovine, odnosno zrna soje iz Brazila i Argentine, koji su vrlo često i genetski modifikovani. Priznanje držite u ruci. Tako je. Dunav Soja prepoznaje uvek značaj svojih partnera. Evo, Institut za ratarstvo i povrtarstvo je dobio ovu lepu plaketu, zaista su bili kreativni. Dobili smo za, evo, petogodišnju saradnju i zajedničku borbu sa Dunav Soja asocijacijom da ispromovišemo proizvodnju soje. Naravno, institutu je to značajno, kroz to smo promovisali svoj sortiment, istraživanje. I naravno, i Dunav Soja institut puno smo učinili na edukaciji proizvođača, i ne samo proizvođača, generalno na edukaciji građana države Srbije u smislu konzumiranja zdrave hrane, u smislu konzumiranja hrane od domaće sirovine, od domaće soje. Pomenuli ste proizvodnju soje, nešto značajno će se održati 2020. godine, čini mi se, kada je soja u pitanju. Pričali smo o tome, ne bilo zgoro ih pomenuti, ili ovdje ste istakli da ćete imati značajan skup, a zaista jedno veliko priznanje institutu od nacionalnog značaja, Institutu za ratarstvo i povrtarstvo, je dato povodom tog pitanja. Tako je. Ja sam ovdje u svom obraćanju skupu naglasila da je institut prepoznat od međunarodne naučne zajednice i neću da kažem dobili smo jer smo zaslužili, nego su nam dali poverenje da sljedeće godine organizujemo svetsku
naučnu konferenciju o soji, 11. po redu, a prvi put na teritoriji Evrope. I bit će organizacije i Novog Sada, odnosno instituta ovde u Novom Sadu, a glavni partner na ovoj konferenciji upravo će biti Dunav Soja asocijacija, koja će u okviru konferencije imati i svoj kongres. Zaista velika dešavanja sledeće godine u septembru, kad je soja u pitanju na svetskom nivou, a ovde u Novom Sadu. Ono što sleduje svakako kada je vaša kuća u pitanju jeste i veliki značajan skup agronoma na Zlatiboru koji će se održati, to je u januaru mjesecu, je tako? Tako je. I tu će moći poljoprivredni proizvođači i svi drugi da prisustuju, da vide o čemu se radi. Pa ovo je već 54. savjetovanje, eto i mi smo vrlo uspešni u tome i mislim da je to u regionu najveći skup, edukativni skup kada je u pitanju oblast poljoprivrede. To je naše tradicionalno savjetovanje agronoma i poljoprivrednika Srbije, gde mi iznosimo sve svoje rezultate, novine. Pa želimo i da budemo inovativni. Prošle godine smo, ja ne volim da kažem, skratili savjetovanje, nego smo unapredili kvalitet savjetovanja i to se i pokazalo, smo imali rekordni do sada najveći broj učesnika, blizu 1400. Ove godine isto imamo novi koncept, odnosno novi koncept predstavljanja i rada na savjetovanju, jer zaista želimo da unapredimo taj edukativni karakter i želimo da što više uključimo govornike, odnosno agronome i poljoprivrednike, da se uključe kroz panel diskusije i kroz predavanja koja će biti drugačijeg tipa, ali o tome ćemo pričati malo kasnije, što bi se reklo, početkom januara mjeseca. Evo za kraj, šta biste poručili poljoprivrednim proizvođačima i da li polako podvlačite crtu, jer kraj je godine pa se podvlači crta svega onog, jeste li zadovoljni sa ovom 2019. poslovnom godinom? Pa evo, ja... Imali zadovoljstvo? Jeste, naravno da ima zadovoljstva. Ja nisam dugo direktor, iako sam dugo u institutu. Mogu da kažem da je ovo bila zaista jedna uspešna godina. Mnogo toga, mnogo segmenata u institutu smo unapredili. Od organizacionih, naučnih, učešća na konferencijama, učešća na projektima, odnosno u projektima i domaćim i van granica, znači međunarodnim. I ono što je jako važno, vidi se jedna dobra, pozitivna atmosfera pripreme za novi Horizon Europe, to je najveći fond koji pokriva istraživanja, naravno u oblasti poljoprivrede nas zanima. A mogu da kažem da ta međunarodna saradnja je dosta unapređena kada su u pitanju istraživači. Komercijalna služba, kako domaća, tako ino, je jako puno uradila na organizacionom segmentu, odnosno na inoviranju i unapređenju rada promotera, a isto tako na novim konceptima i distribuciji rada komercijalne službe. Ino komercijalna služba, nova tržišta, posebno smo zadovoljni kako napredujemo na tržištu Rusije, jer je to zaista tržište koje nije bilo dovoljno eksploatisano od strane instituta. I mogu da kažem da smo na kraju veoma zadovoljni, ali smo doneli i jednu strategiju, desetogodišnjeg plan desetogodišnjeg rada i razvoja instituta, koja je prošlog petka usvojena od strane Upravnog odbora instituta, i mislim da je to pokazuje koliko smo uspešni, koliko tek imamo nameru da podignemo institut, da bude lider u oblasti istraživanja poljoprivrede, ne samo u regionu, nego i šire. Dr. Balešević, želim puno uspeha u vašem radu i ostvarivanju vaših planova i hvala što ste govorili za emisiju Otkos. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, dr. Svetlanu Balešević-Tubić. A u nastavku emisije da vidimo kakvo je stanje useva na terenu. Eugen Baba, savjetodavac iz Poljoprivredne stručne službe Vršac, govorit će na temu stanja useva, prve priče. Druge priče nam dolaze sa savjetovanja savjetodavaca koje je održano na Paliću. Tačno, imat ćemo priliku od njih da čujemo kakva je situacija u tom sektoru. Zatim imali smo priču o agroekonomistima koje smo snimili na Poljoprivrednom fakultetu. Sve su to neki videozapisi koje ćete u narednom delu emisije pogledati. Poljoprivredna stanica Vršac pokriva oko 160.000 hektara na četiri opštine. To su opštine Vršac, Plandište, Bela Crkva i Kovin.
Pa što se tiče jesenih radova u polju, sigurno da pšenica je već uveliko završena, s obzirom da su svi mogući rokovi pobijeni. Nešto imamo manju površinu u odnosu na planiranu, samo zbog izuzetne suše koja je vladala tokom septembra i oktobra meseca. Što se tiče samog stanja pšenice i uljane repice koja je drastično smanjena površina i izuzetno je u nekom, nije lošem stanju, ali izuzetno loše nicanje, tako da ima dosta praznih mesta na pojedinim parcelama, tako da ove kiše koje su zadnjih dana doprinele su da sigurno se stanje u mnogome poboljša, imajući u vidu da ipak temperature su iznad nule i tako da imamo dnevne temperature do 10-15 stepeni, tako da će ipak te usevi imati uslova za dalji razvoj i da se delimično stanje poboljša. Rekao sam da smo imali izuzetno suvu jesen. Što se tiče drugih radova, samo oranje je izuzetno teško. Dosta proizvođača je samim tim i odložilo oranje do prve kiše, da tako kažem, zbog izuzetno velikog otpora zemljišta, velikih troškova i sigurno kvarova na mašinama, tako da taj veliki otpor zemljišta, tog suvog zemljišta je doprinio da se ti radovi jednostavno pomere za možda decembar mesec. Što sam rekao, izuzetno suva jesen, znači suvo zemljište, loši uslovi za nicanje i da su dosta proizvođača spekulisali da li će stvarno sejati ili neće. Što se tiče naših preporuka oko setve, sigurno da visoke temperature u septembru i oktobru su doprinile da si ipak taj rok, optimalni rok setve pomeri, bar za nekih 10 dana, tako da ti usevi koji su, sejani malo kasnije od nekih teoretskih rokova, trenutno su možda u nekom boljem stanju zato što su stekli neke bolje uslove za samo nicanje. Vlažno zemljište je bila malo bolja s obzirom da su neke kiše u to vreme i na nekim područjama i doprinele da do toga dođe, dok ovi usevi koji su stvarno sejani u samom onom teoretskom planiranom roku, dosta retki, verovatno će se oni popraviti, međutim, broj biljaka sigurno na takvim mestima je manji. I recite mi, imali napada bolesti, imali napada štetočine? Napada bolesti štetočine imali smo samo, na tim pojedinim parcelama koje su zasnovane u možda tamo nekih 10. ili 15. oktobra, koje su nicale, bili su u dosta razvijenijoj fazi i bilo je pojava cikada, tako da su naše preporuke bile da se ipak uradi tretman, insekticidni tretman, kako bi preventivno delovali da ne bi došlo do bolesti, to jest do virusnih bolesti u proleće. Je li bi dobro došlo na sneg? Pa kako da vam kažem, sneg je uvek dobro došao u zaštiti pšenice od tih niskih temperatura, međutim u samoj najavi tih meteoroloških prognoza nema nekih najava, nekih jako niskih temperatura, tako da voleo bi više da to bude u vidu padavina kiše nego sneg. I kako je situacija bila sa upotrebom mineralnih đubriva, s obzirom da znamo stanje naših ratara, posebno ovih srednjih i malih, da ove velike ne spominjem? Da vam kažem, po našim preporukama i našim saznanjima, dosta se mineralna đubriva više koriste u odnosu na pre nekih 10 godina. Finansijsko stanje samih gazdinstava je možda malo drugačije, međutim, ipak bez neke analize zemljišta, bez nekih pravih podataka, sigurno da to nije baš idealno i mi preporučujemo uvek da u odnosu na samo iznošenje hranjivih materija, tako i se izvrši đubrenje tih jesenjih ili prolećnih kultura. Mada, bez dotične analize zemljišta ipak ne bi mogli tačno da kažemo da to zemljište može i dalje da funkcioniše besprekorno i da da visoke prinose, jer stvarno taj recept je jako važan i sigurno da, imajući saznanje kakvo je stanje makro elemenata u samom zemljištu, jeste i
jednostavno preporuka da bi se ta ja kažemo, rezerva hranjivih materija i popravila. Šta je poruka ratarima? Pa teško je dati preporuku ratarima u ovim uslovima, kad stvarno meteorološki uslovi nisu na ruku ratarima. Sigurno da je neizvesno šta će oni očekivati u proleće, ali nadamo se najboljem. Što se tiče nekih radova, sigurno da njima predstoji sad edukacija preko zime, da saznaju kako god je moguće, na sve moguće načine nešto, šta je novo u poljoprivredi, gde mogu da se nađu i jednostavno da u sledećoj godini imaju jedan pravomerni plan. Agroekonomisti su potrebni Srbiji kao hleb nasušni. Da, baš tako, jer objektivno u pitanju su stručnjaci koji mogu da projektuju sigurnu budućnost onih koji se profesionalno bave poljoprivrednom proizvodnjom. Otuda je i država povukla konkretne poteze u smislu zapošljavanja novog kadra, pa je na temu razgovarano i na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu. Na temu stručni skup, univerzitet i privreda, unapređenje studijskog programa i zapošljavanje agroekonomista. Zato i dajemo prvom reč direktoru Departmana za ekonomiku poljoprivrede i sociologiju sela, docentu doktoru Dejanu Jankoviću. Pa značaj je svakako velik. Mi na ovakvim skupovima pokušamo pozovemo naše diskutante koji rade u privredi. Ovi večerašnji diskutanti, kao što možete vidjeti, zauzimaju vrlo visoke pozicije u agrobiznisu u Vojvodini i praktično od njih mi crpimo neka iskustva koja su nama ovde na fakultetu, na departmanu, kao obrazovni ustanovi važna da bi znali da unapredimo naše studijske programe i da bi napravili sponu između privrede, onoga što mi radimo sa studentima i samim studentima koji završavaju ovaj departman, ovaj studijski program agroekonomija i sutra rade u privredi. U tom smislu su nam te povratne informacije veoma važne i moram da priznam da svakako učimo od naših članova našeg alumni kluba, kojih ima preko 1500 za ovih nekoliko decenija unazad. Kako da ne? Naravno, poljoprivredna proizvodnja, zahvaljujući našim kolegama iz biljne i stočarske proizvodnje i sa tehnike i svih ovih drugih departmana našeg fakulteta, naravno ima svoj pravac razvoja, ali ono što ide pre toga, znači inputi i njihove cene i ono što ide posle toga, to je tržište, plasman i organizacije čitave proizvodnje, ipak u tome agroekonomisti imaju jednu specifičnu ulogu sa svojim specifičnim znanjima. I ono što mogu da potvrdim što ste rekli jeste da mi imamo veliki interes đaka za upis na agroekonomiju, to su đaci iz gimnazija, đaci iz srednjih ekonomskih škola, i naši budžeti su u principu popunjeni i budžetska mesta i samofinansirajuća mesta, a upravo zato što departman, osim znanja koje im pruža i tih veština za kojih osposobljava, posreduje institucionalno preko svoje alumni organizacije u njihovom zapošljavanju. I na sajtu departmana možete vidjeti ozbiljne kompanije koje se sve češće javljaju u potrazi za adekvatnim kadrovima, obraćaju se nama i mi tu sa zadovoljstvom posredujemo kako bi naši svršeni diplomci mogli da nađu mesto u agrobiznisu Vojvodine. Mnogo toga smo čuli na ovom skupu. Zadovoljni sa strane kako se država odnosi prema postavci u smislu većeg zapošljavanja agroekonomista. Evo šta kaže šef katedre Departmana za ekonomiku, poljoprivrede i sociologiju sela, profesor dr. Dragan Milić. Zaista ona nalazi sve više svoje mesto u sferi agrara i svega što se dešava oko poljoprivrede. Mislim na logistiku, na finansiranje, na osiguranje, na promet, na transport, tako dalje. Zaista agroekonomska struka je našla svoje mesto da zameni nekadašnje ono mesto integracije poslovnih procesa u agroindustrijskim kombinatima do sada sfere da pokrije sve ovo što prati poljoprivredu. Je li vam srce puno puno? Kako nije? To je veliko zadovoljstvo i ovo je upravo prilika da ovi ljudi nam se obrate, to je naš rezultat, naš proizvod. Mi se uvek pitamo da li smo im dovoljno dali, da li je to bilo dovoljno dobro, međutim, oni su najbolja potvrda. Mi svake godine imamo sada sve teži zadatak da odaberemo ljude koji će izlagati pored velikog broja ljudi koji su zaista uspešni. To nas veoma raduje. Veoma nas raduje što ljudi osjećaju pripadnost i privrženost ovom profilu i ovoj struci i dolaze da se vide i da posete. Mi zaista negujemo možda jedan od najboljih alumni klubova među našim profesijama i treće što je vrlo važno, mislim da je ovo vrlo motivacijeno deluje na studente koji još uvijek studiraju, da vide da ima nade za ono što oni rade i za napore koje sada čine.
Ispred pokrajinske vlade učešće na stručnom skupu uzeo je i pomoćnik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu doktora Vuka Radojevića i sam agroekonomista Mladen Petković. Da, današnje okupljanje agroekonomista koje se već treći put održava na Poljoprivrednom fakultetu je izuzetno značajno. Prilika da poznamo neke nove kolege, razmenimo kontakte, razmenimo naše dosadašnje iskustvo, možda dobijemo neke nove ideje. Agroekonomisti u posljednje vreme su stručnjaci koji se sve više traže na tržištu rada. Što se više budemo približavali ulasku u Europsku uniju, nama će stajati sve više sredstava na raspolaganju i mi ćemo biti u obavezi da pripremamo kvalitetne projekte kako bi ta sredstva mogli kvalitetno da privučemo i investiramo u Srbiju. Kada govorimo o poljoprivredi, upravo su agroekonomisti ti ljudi koji treba da rade na izradi tih projekata za privlačenje investicija u poljoprivredi, dakle iz tih evropskih fondova, i nadamo se da će to biti uspešno u narednom periodu. Pa pre svega ću se osvrnuti na značaj studiranja agroekonomske struke, koju širinu dobijamo završavajući ovaj fakultet i baš ovaj smer. I daću jednu poruku da je potrebno i pored fakultetskog obrazovanja treba još jedno dodatno angažovanje lično, da li kroz nevladine organizacije, da li kroz neka druga udruženja, čak možda i kroz političke stranke, mi smo svi odrasli ljudi, dakle treba da se društveno angažuju, na taj način će dobiti jednu širinu, upoznati više ljudi, steći, proširiti svoje vidike i doprineti razvoju kompletne države. Sigurni smo ujedno da će rezultati ovog stručnog skupa biti realizovani i konkretizovani u narednom periodu. Opšti je zaključak da što više agroekonomista na terenu u susret sa poljoprivrednim proizvođačima doneće poboljšanje u svim segmentima važne srpske privredne grane. Najviše koristi imaće poljoprivrednici, jer njima ovakva stručna pomoć u proceni, između ostalog i u proceni rentabilnosti posla, itekako treba. Organizatori ovog skupa na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, Departman za ekonomiku i sociologiju sela, još jednom su položili ispit sa najvišom ocenom, jer mnogo je rečeno, mnogo i zapisano, a bit ćemo najsrećniji kada na kraju cele priče agroekonomisti nađu posao i svoju pamet daju Srbiji. Palić je bio domaćin savetodavnim stručnim službama Vojvodine, skupu na kojem se razgovaralo o temama značajnim za poboljšanje rada same službe, ali i svim ostalim aspektima vezanim za organizacije, od kojih na terenu najviše koristi ima poljoprivreda. A s obzirom na činjenicu da su skupu prisustvovali i predstavnici Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, pitali smo pomoćnika sekretara Mladena Petkovića kakva je uloga poljoprivrednih stručnih službi danas. Pa to je seminar koji se tradicionalno održava, ovo je bio 12. po redu vojvođanskih poljoprivrednih savjetodavnih službi. Razmenjuju se također iskustva kolega koje su stekli na terenu. Predviđa se ono što će se dešavati u narednom periodu, koji su trendovi u razvoju poljoprivredne proizvodnje. Dakle, jedna razmjena iskustava i jedno sumiranje rezultata u prethodnoj godini i priprema za narednu godinu. Prave se i strategije na koje će se vrste edukacije obavljati u narednom periodu spram interesovanja i spram trendova u razvoju poljoprivredne proizvodnje. Dakle, jedan također značajan seminar. Na isti takav seminar se održava i na republičkom nivou i nadamo se da će, pošto do sada nije bio slučaj da to bude jedan seminar, da se i vojvođanski i savjetodavci iz centralnog dela Srbije nađu na jednom mestu i razmene iskustva. Tema je bila zemljište, čini mi se. Jedno od tema jeste bila zemljište. Znamo da nam je zemljište resurs koji je neumnoživ, ograničen i da ga moramo čuvati. Znamo i situaciju sa humusom u zemljištu, tako da je prilika za sve poljoprivredne proizvođače da čuju na koji način treba da se ophode prema zemljištu. Zemlja je ono što nas hrani i moramo je čuvati. Za uspešan rad savjetodavnih službi važna je i koordinacija. Dakle, kako ih ustrojiti, kako ih povezati, kako ih optimalno iskoristiti. Jer objektivno njihov rad je nemerljiv i doprinosi daleko kvalitetnijoj poljoprivrednoj proizvodnji. Tim povodom iz Sekretarijata za poljoprivredu Julkica Simić kaže: u narednom periodu savjetodavna služba će više imati ulogu da pomogne poljoprivrednim proizvođačima u prikupljanju informacija, podataka vezano za apliciranje za predpristupne fondove, za IPARD, za
podsticajna sredstva koja daje sekretarijat, a možda je u manjem obimu, tako i ne samo kod nas, nego i u zemljama iz okruženja i Evropske unije i sveta, znači manje će se sama tehnologija proizvodnje biti znači, u fokusu poljoprivrednih savjetodavaca, ali je to svakako se ne sme zanemariti s obzirom na ovo što je sada fokus teme ove godine, klimatske promjene, znači na sve ono što se dešava, mislim da je uloga savjetodavaca tek će biti favorizovana u narednom periodu, jer su oni ti koji treba da pomognu proizvođačima da promene način proizvodnje, tradicionalan koji je bio do sada, da se prilagode promjenama koje predstoje. Svaki savjet koji daju, znači poenta je da ih proizvođači slede, da bi mogli da imaju kontrolisanu proizvodnju koja će biti ispraćena od početka do kraja, da bi mogli taj svoj proizvod, znači zabeležena u knjizi polja, elektronskoj ili pisanoj, štampanoj varijanti, da bi mogli da dokumentuju sve korake svoje proizvodnje i da bi tu proizvodnju onda mogli kasnije da plasiraju ne samo kod nas, nego i na inostrano tržište. Za celu priču od najveće važnosti su agrarni novinari. Jedan od njih, ili bolje rečeno, jedan od nas, je i novinar Radio Novog Sada, Đorđe Simović. Savjetodavci su stručnjaci u poljoprivredi koji se kontinuirano obrazuju. Dakle, i ovaj seminar je pokazao da oni usvajaju nova znanja i naprosto oni su taj most od struke i nauke ka proizvođačima, znači za transfer znanja, ali i praktičnih i teoretskih znanja i praktičnih iskustava koje oni sutra u brazdi moraju da primene. Dakle, oni su u direktnom kontaktu sa poljoprivrednicima, razgovaraju sa njima, imaju bogato iskustvo i oni su najpozvaniji da nešto što je aktuelno, da to poljoprivrednici primene u svojoj proizvodnji. Dakle, kompanije uvek imaju neki svoj skriveni interes da prodaju repromaterijel i da ostvare što veći profit. Međutim, savjetodavci su ti koji bi trebalo da razdvoje žito od kukolja i da pravu tehnologiju na pravoj parceli, na pravom terenu samim poljoprivrednici primene. I reč savjetodavca dobro će doći, da se udene u celu ovu našu priču da bi dobili stvarni značaj rada savjetodavnih stručnih službi. Smatram da je neophodno da svaka služba ima svog agroekonomistu koji će pratiti troškove, koji će pratiti troškove proizvodnje i da treba da zadržimo ljude u specijalnostima, one koji ih karakterišu i one za koje su se opredelili u svom radu. Ne mogu ja da budem specijalista za 7, 8 ili 9 stvari, praktično neću znati ništa. Znači, ja sam ratar, radim kao ratar. Da li ću kao ratar raditi na sortama i hibridima ili ću raditi na ishrani bilja ili na ovom na obradi zemljišta, stvar je u tome da kada nas ima dovoljno, svi možemo u svojoj oblasti da doprinesemo da more informacija bude dostupno poljoprivrednim proizvođačima i da to znanje koje treba da dobiju u ovom slučaju od države, od nezavisnih institucija i na neki način pokušavaju da se izbore u ovoj situaciji, da prepoznaju šta je ono što će činiti njihovu proizvodnju u budućnosti stabilnom i održivom. Pa mogu reći da biti savjetodavac nije tako lako, s obzirom da jednostavno to je nešto što možda u nekoj ruku i dovodi čoveka u neki ćor sokak, s obzirom da je tržište takvo kako je. Savjetovati idealno po svim parametrima neke proizvodnje, uložiti maksimalno da bi dobio maksimalni prinos, sigurno da tržište će biti to da li će on stvarno imati profit ili će biti na nekoj, kažemo, pozitivnoj nuli. Bilo je na Paliću lepo i posle radnog sastanka. Družili su se savjetodavci, ali i agrarni novinari. Napravili nove projekte u smislu većeg približavanja i izlaska u javnost, kakva je i naša današnja priča, a sve u cilju da srpskoj poljoprivredi bude bolje. Kada zajedno planiramo budućnost. Direktna banka. Za vas. Štedi i pobedi. Dinarska i devizna štednja.
Čekamo vas u preko 180 ekspozitura u Srbiji. Banka, Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Kada zajedno planiramo budućnost. Direktna banka. Za vas. U nastavku emisije bili smo do Bečeja. Prikazali smo u proteklim emisijama skraćenu verziju sa berze cveća. Kako se trguje na berzi cvećem, to jest berza u Holandiji, a u Bečeju postoji Flora U. Milan Sekulić je njihov vlasnik, to je vlasnik Flora U i koji je zastupnik za celu Vojvodinu kada je nabavka cveća u pitanju. Kako on to radi iz priče koja sledi? Nemamo često priliku da se nađemo u društvu brokera, ljudi koji trguju na berzama. E, došlo je i to vreme da prisustvujemo tom činu, zahvaljujući Milanu Sekuliću iz Bečeja. On je taj koji vuče u velikoj meri sve konce, pa između ostalog, zahvaljujući i njemu, cveće iz Holandije distribuira se širom Vojvodine. Sa svojom firmom U Flora, Milan Sekulić je danas među najpriznatijim cvećarima u Vojvodini. I nema onog ko se bavi ovim poslom da nije čuo za bečejsku ikebanu i U Floru. O tome naš domaćin kaže. Berza cveća se odvija u Holandiji, ima 4-5 berzi cveća, najveća je Alsmer. Ja kupujem u Alsmeru i u Westlandu, imam mogućnost u Alsmeru i u Westlandu. Moj radni dan počinje u 17:30, ustanem i pripremim sve za početak berze. Berza počinje tačno u 6:00, ima 16 takozvanih satova gde se to odvija. Prodaju se saksije, rezano cveće, zelenilo, potrepštine za cvećare, raznorazne. A prethodni dan uveče moram da markiram uveče zato što proizvođači donose robu na berzu. Roba mora fizički da bude na samoj berzi. Znači, proizvođači je donose do uveče, do kasno, do 10-11 i onda ja markiram. Kad oni unesu na berzu, onda se ona pojavi meni na listi da će to biti na prodaju sutra. I tada ja uveče markiram, imam mogućnost markiranja. Markiranje znači da me kada dolazi, mislim da 10 signala imam pre nego što će doći na red. Znači, upozorava me da mi stiže to što sam ja markirao. To je znatno olakšava posao. Inače, ja kupujem skoro sve što je potrebno meni, mojoj firmi, za jednu nedelju. Skoro sve sam. To je jako teško, jer u holandskim firmama su ti brokeri rade samo par vrsta cveća. I njima je to mnogo lakše. Naravno da su oni sigurno i mnogo bolji u tom poslu, pošto moraju da poznaju samo jednu, dve vrste i tu im je kraj. Koliko dugo ste u ovom poslu? Pa ja sam dugo, od 1988. Smo mi počeli, radimo kao cvećara. Supruga je završila hortikulturu. Mogla je da se zaposli u to vreme u PIK Bečeju, ali nismo to želeli, otvorili smo cvećaru. Ja sam studirao ratarstvo, apsolvirao sam i kao da je pomogne malo i ostao tu gde jesam i ostao apsolvent. I jeste li jedini u Srbiji ili ima još ovakvih brokera? Ne, ima još. Ja mislim da sam ja bio treći koji je počeo tako da radi direktno. Inače, ranije funkcionisalo ono fax ili pa posle mailovi, pa napišeš poručbinu pa ti oni kupuju tamo. A evo, ovo nam je internet omogućio da možemo sami to da radimo. I nema laži, nema prevare, to je to. Ima, ja ne znam stvarno tačno koliko ima firmi koje se bave distribucijom cveća u Srbiji. Ja radim samo isključivo i samo u Vojvodini.
od početka sam to počeo. Znači, počeo sam 88. a negde od 94. 5. sam otvorio ovaj veleprodaju firmu Juflora. I od onda radimo ovo kao veletrgovina. Kako ste opremljeni? Firma. Firma je opremljena. Mislim, to funkcioniše tako što moramo da dostavimo, znači, na noge kupcu. I da bi dostavili na noge kupcu, moraš da imaš prevozna sredstva adekvatna, znači hladnjače. Leti kad je plus 30 i da ne kažem 40 stepeni, nemoguće je transportovati ako nemaš hladnjaču. Znači imam hladnjače, imam 6 vozila, imam 2 hladnjače u firmi gde se čuva roba. Neki rok za prodaju te robe je nedelju dana, znači od ture do ture. Posle toga već to nije za dalju prodaju. Nažalost, ima puno bacanja i to je jedan od problema. Moramo da se ukalkulišemo, a jako je teško, prethodno sam pričao da se traži cena. To sam upravo hteo da pitam te kritične tačke koje su... Funkcioniše i berze. Znači, na berzi imaš minimalnu cenu ispod koje ne može da ide. Cena pada. Sad funkcioniše, snimio si, funkcioniše tako što pada unazad, znači cena pada od, recimo, od evra, pa po cen stano pada. I ima neka minimalna cena, to je zaštitna cena koju određuje berza, koju ona isplaćuje proizvođačima, tu minimalnu cenu, a roba koja se ne prodaje i padne ispod minimalne cene se uništava. Znači, nema nekog pogađanja i nagađanja. Tu bi dobro plivali, ali nažalost ne može. Znači, znaju se pravila berze. To su pravila berze, to znači kontejner. Što se ne proda, dešava, svakodnevno se dešava da se nešto ne proda. Sve je klasirano, to funkcioniše dobro. Znači, ima nezavisna komisija koja, kada proizvođač donese na berzu robu, on pregleda robu i klasificira je. Znači, ima A1, A2 i B1. To su klase. Da bi bila u A2 i B1, mora da ima da li je bolesno, da li je oštećeno fizički, da li je krivo malo, da li je list loš, uvek ima neki razlog zašto se stavlja u drugu klasu. I to je obeleženo, označeno, ja to znam uvek, kad markiram, šta markiram. Nažalost, nekad moram da kupim i A2. Jel bude preskup, na primjer, ima špicevi za nas su bitni u Evropi špicevi, jel to određuje cenu. Najveće špice je Valentin, kad su ruže, pogotovo crvene ruže, preskupe. Jednostavno mi ne možemo ni da ih kupimo. Kupujemo neku van klasu, za neke jako dobre klijente moraš da kupiš. Pa daš i ispod cene, to je nužno zlo, šta da radi? Radiš celu godinu sa njim i onda moraš tako da se ponašaš. Šta se traže od cveća? Pa, šta trgujete na berzi? Cveće... Ovo pre ste rekli da imate kompletnu široku lepezu, ali šta... No, ima apsolutno sve, znači šta god ko traži, može da se donese. Kod nas je to, ako gledamo šta su trendovi, to je išlo vremenom, se menjalo za sve ove godine koliko sam u ovom poslu. Sad je trend ruža već duži period. Ruža je artikal broj 1 u cvećarstvu. Kod nas, nažalost, se traži cena. To je prvi faktor. Prvi, maltene, jedini faktor i to je jako teško uklopiti. Znači, da bude dobra cena za naše tržište, a uz to da bude i jako dobar kvalitet. To ga mi je jako teško uraditi. Ali to je berza, pa nekad, ja koristim te prilike kad nije
velika potražnja u Evropi rezanog cveća, onda cene padaju i to drastično padaju. Znaju da padnu i po 400-500%, 4-5 puta unazad da padnu. Isto tako znaju i da odu gore. E, kad padnu dole, onda ja se trudim da kupujem baš to kvalitetno cveće, što nemamo priliku uvek da radimo. Bar jedan deo godine da imamo ono što cela Evropa koriste. Ja brzo prelazim satova na sat, tražim ono da mi nešto ne promakne. Markiram ja, ali neke stvari i ne markiram, nego neke stvari i ne možeš, ono, ne mogu ja da predvidim. Ja markiram uveče nešto, a nešto nisam markirao, na kraju to što nisam markirao bude mnogo jeftinije nego drugo, znaš. To ono, nema, ne postoje pravila, ima određena pravila, to su ti špicevi neki, kad su neki, zna, bitni datumi, ali, ponekad nema pravila. Ponekad, da, i onda, recimo, cveće, pogotovo ruže, zavisi od dužine drške, cena. I sad, desi se da 80 cm, na primjer, to Nemac i mi kupujemo zato što kod nas se traži i onda sam kao dobar na tržištu i šta ja znam kad donesem sa dužom drškom. Ali Nemac neće da kupi, on zbog transporta zauzima mesto. Znači, on ide na 50-60 cm, on se to lepo slaže u onim kolicima i on to tako nosi i to je pravilo. I ponekad ja kupim 80 cm, toliko ružu, jer ti nije nego veliko od 35-40 cm. To je znači, nema neka pravila. A obično je skuplja ta ruža. Ovo će mi trebati, to su sitni detalj, to je rezani cvet, ovo, kraspedija se zove. Koristi se tako za aranžmane, za venčane bukete i tako, volu cvećari da koriste i to mi treba za sledeće, ne samo jako skupo, ne znam da platim toliko, bit će jeftinije. Svaki taj gong je neko nešto kupio, a? Da, to je, ne, gong mene upozorava da mi pristiže nešto što sam ja markirao. Ovdje sad prebacujem se sata na sat. Eno, moj drugar mi zove. Inače, on je tu non stop sam kad radim i pravim i društvo. Pojma nema, ja ne mislim tako, ovim poslom možeš svako da se bavi, ali mogu da kažem da treba da imaš ogromno iskustvo za ovo što ja radim. Moraš da znaš i proizvođače. Menja se svakodnevno, ja ne mogu da ispratim. Ja ne mogu da ispratim koji sam evo već 30 godina u ovom poslu i jako je teško. Naprimjer, svoje vreme, 90. godine, 95. 6. i ova firma, kako se zove, Mišković, Delta, su pokušali, tamo smo kupili, su pokušali u ovom poslu i on toliko problema ima da su odustali vrlo brzo. Znači, nije bitan moć i novac da bi se ovim bavio, nego stvarno treba mnogo, tu, mnogo iskustva, znanja. Ja sam odlazio ranije, ono, dok je to funkcionisalo faksom i mailovima, ja sam odlazio u Holandiju svaki godinja više puta, moraš tako, da si u toku. Sad više nemam potrebe, apsolutno, da idem. Brzi prsti, koliko treba da imate? Ja imam suviše brze, pogledaj kako kod mene to izgleda. I to je, kako da kažem, visoko adrenalinski posao. I tu su, zavisi mnogo, mnogo od karaktera tog čoveka koji ih kupuje. Ja sam ovaj laptop, znači kupio sam ga novog.
i instalirao mi je program. U tom laptopu ne mogu ništa, ni novine da čitam, ništa. Samo je za to namenjen. I posle, ja mislim, 4-5 puta sam nešto slomio u ovom tasteru, tu zaustavljam sat. Inače sam ja alfabeta za internet, za kompjutere, za sve, ali ovo znam, ovo sam naučio i to znam. Zato ti kažem novo dugo da taster, ne znam ni kako zove. Slomio sam ga odmah posle 4-5 puta i sad kupujem ovako ove, to košta 1300-400 dinara i mogu da ga lomim. Nije nikakav problem, traje 2 meseca ili koliko već traje i mnogo je bolji nego ovaj, sigurno. Koliko traje jedno kupovanje trgovine? Pa traje, zavisi od dana do dana, zavisi od ponude. Kako se zove, kad je puno u ponudi, onda traje do otprilike pola 11, nekad i do 11, a kad je manje, cveće u ponudi, završi u 8. Inače, kupujem i saksijsko cveće, ali s vremena na vreme, ne konstantno. Da bi radio sa saksijskim cvećem, potrebno je da sam u nekom većem centru, kao što je Beograd, kao što je Novi Sad. Iz malog mesta je jako teško. Inače, sam se i odlučio na veleprodaju davno, nekad, kažem, 90. godina, smatrajući da je Bečaj idealan za tako, i sad i dalje smatram, za bilo kakvu veleprodaju, snabdevanje, zato što je Bečaj apsolutni centar Vojvodine. I sve polazi iz Bečaja, svi putevi vode, svi veći gradovi su na 50 km, znači stvarno je idealno. Ali neke stvari ne može da se radim. Kao saksijsko cveće morao bi da budem u većem gradu. Šta je Juflora danas i šta je Ikebana danas? Ajde da počnemo od Ikebane, pošto je odatle sve počelo. Mi se trudimo, to jest trudili smo se jedno vreme zajedno, sad smo se, i dalje smo nas dvoje zajedno, ali poslovno smo posebno. Stvarno smo se mnogo trudili, putovali po svetu, najviše Mađarska, tu neki trend nama dolazi u cvećarstvu, dolazi baš odatle od Mađarske. Ponekad ih mi prevaziđamo ovde, ne mislim na nas, na Ikebanu, nego uopšte na Srbiju. Znači, puno smo putovali, puno moraš da se edukuješ, moraš da si stalno u trendu. Trendovi se menjaju godišnje, polugodišnje, stalno je nešto novo se izbacuje, pogotovo te repromaterijali. Moja supruga je i dalje to nastavila, stvarno, mi nismo više mladi, ali i dalje sa nekim tim elanom radi. Jako je teško, jako je težak posao, pogotovo u cvećari. I moje nije lak, ali njen je još teži. Ima te špiceve, evo sad je momentalno baš taj špic, 1. novembar. Mnogo truda, mnogo rada. Zarada nekad je bila jako lepa u ovom poslu. Sad više nije kao ni u jednom drugom, mislim da je tako svuda. Svi moramo da mnogo više radimo, mnogo više truda da bi zaradio, ajde da kažeš, za pristojan život. Ikebana je, znači, ja mislim da je u nekom sam objekat, opremljenosti, sve u vrhu je nekog, u Vojvodini u nekom, kad bi se to rangiralo. Juflora ima značajnu ulogu ja ću morati usputi da stisnem nešto, ne, mogu i da pričam. Ako uspijem da kupim, sad baš, Juflora ima svoje mesto u novojođanskom tržištu, funkcionišemo dugo, funkcionišemo dugo, jedna od prvih firmi smo na ovoj teritoriji, privatne firmi koje su se pojavile
u ovom poslu. I ja već sam razmišljao o nekom penzionisanju, međutim, moj sin je počeo da radi, da, počeo je da radi u mojoj firmi u Flori i video sam da on pokazuje svojim trudom i voljom i sve, da želi to da radi. I onda sam ja dodao malo gas, mada mi, kažem, već u ovim godinama ne prija toliko, ali eto, to je neka budućnost njegova. To je mali porodični biznis. Mi imamo 7-8 zaposlenih u firmi i to je to. Šta znači internet? Šta znači pamet naših ljudi? Najbolje govori ova naša priča iz Bečeja. Priča koja hrabri i druge da krenu angažovanije i smelije u brokerske vode, jer je to uradio Milan Sekulić na najbolji način. Svakako da iz ovog razgovora sa našim sagovornikom došli ste do određenih zaključaka, kao što smo mi po prvi put svedočili kako se trguje na svetskim berzama cvećem. A kad je Milan Sekulić u pitanju, on je svestran na svim poljima, pa tako nosi državni grb Srbije jer je član reprezentacije u pecanju. Sve to govori da smo imali pravo što smo zabeležili ovu priču koju privodimo kraju. Zahvaljujući se Milanu Sekuliću na gostoprimstvu i svemu onome što je kazivao za emisiju Otkos. Za sam kraj ostavili smo nekoliko videozapisa. O čemu se radi, vidjet ćete i sami. Ja sam predsjednik udruženja Čuruški farmeri. Naše udruženje je staro nekih 7-8 godina. Tu su objedinjeni i govedari, i svinjari, i očari. Ima nas 50-ak za sada. Pa, problemi su slični, ali malo su specifični za svaku granu, ali sve u principu slični su nam problemi. Trenutne aktivnosti udruženja, znači dolazi nam zimski period, zimi obično organizujemo neka stručna predavanja, ekskurzije i družimo, pravimo neke planove za naredni period, čime ćemo se bavimo i šta ćemo da radimo zajedno. U svake godine već sad tradicionalno 5 puta smo organizovali manifestaciju, izložbu stoke u Čurugu i tu bude, znači tu objedinimo isto, bude izložba goveda, izložba ovaca. Kada je to? To vezali smo je za Čurušku slavu Spasovdan. Znači vikend, subota pre Spasovdana, Spasovdan se pomera pa ne mogu im sada kažem tačno kad je. Vikend pre subota pre Spasovdana je manifestacija, bude takmičenje u šišanju ovaca, izložba stoke. Dolaze tu dosta i izlagača, bude kuvanje ovčeg paprikaša, takmičarsko, čisto da se vidi da u Čurugu i dalje postoji stočara i da mladi ljudi žive od toga, da nije jednostavno to ugašeno i završena priča, eto, to je ono zbog čega organizujemo i tako. Kod nas mi imamo jako veliko, mada verujem da je to i dobar deo sela u Vojvodini, ima taj problem sa pašnjakom. Kod nas je pašnjak svačiji i ničiji, bukvalno šalju nas, znači idemo u mesnu zajednicu, oni nas prebacuju na opštinu, opština nas vraća vamo ili govore da je problem na republičkom nivou, uglavnom taj zakon izgleda nije dobro usaglašen, to je neki zakon pre 30 godina pravljen i trebao bi da se promeni, da se ti pašnjaci dodele nekome, da se znači je da se može upravljati, jer mi kao ovčari u principu ovčarstvo je vezano za pašnjake. Jako malo je ovčara koji su tako intenzivirali proizvodnju da su na štalskom sistemu. U principu svima još uvijek znače ti pašnjaci i treba ih iskoristiti. Naš je problem što kod nas ima 200 i nešto hektara pašnjaka i mi ga koristimo, ali jednostavno nije naš, ne možemo da u njega ulažemo, da ga malo plemenimo, da se tu malo i zalije taj pašnjak.
jednostavno da bi duža vegetacija trave bila i samim tim bolje bi bilo stoci, bolje bi prirast imali sve. Mislim da stoji problem u zakonodavstvu da bi trebalo se donese neki novi zakon za pašnjake i da se oni drugačije regulisu. Jer mislim da oni davno kad je taj zakon pisan nisu mnogo, nije niko bio zainteresovan za njih. I to je tako urađeno kako je urađeno, je sada jednostavno ima ljudi koji bi da rade, ali jednostavno ne može se raditi u tim uslovima. Ja kao proizvođač imam Wittenberg ovce, sad smo pre godinu dana smo već brate, pošto zajedno radimo, uvezli iz Velike Britanije par komada ovih britanske mlečne ovce, to je neka priča koju sada spremamo za neki naredni period, znači Wittenberg ovce mi držimo leti na ispaši, zimi su na jaslama, drže se isključivo zbog mesa, vuna više uopšte nema neku tržišnu vrednost i to je završena priča. One nisu mlečne, ne mogu da se muzu, tako da njih držimo isključivo zbog mesa i tu je jednostavno za sad je to neka lepa priča, to što ima tih subvencija, mada i te subvencije ja se bojim da će nam možda doneti u nekoj budućnosti veće štete. Jer sad se svi oslanjaju na subvencije, svi proizvođači samo misle da je ta subvencija tolika i da će ta subvencija trajati još jako dugo, ali ja mislim da kada se to ukine da će biti jako velikih problema u ovčarstvu. Jednostavno treba gledati tržište i praviti svoju proizvodnju, zasnovati svoju proizvodnju da si konkurentan na tržištu. A ako se puno budemo oslanjali na subvencije, mislim da neće valjati. Jer kao što je bilo i sa zemljom, subvencije po hektarima su bile nekad 14.000, pale su na 4, tako je sada za ovce stvarno su dobre subvencije, trenutno 7.000 dinara je to, mada, ja kažem i tih 7.000, nije to 7.000 koje je čisto proizvođačeva, jer mi svi moramo da plaćamo selekcijske službe, ljude koji nam vode papirologiju, takse, moramo kupovati u matičane ovnove, sve to proizvodi neke troške, tako da tih 7.000 nije 7.000, to je možda 4-5.000 čistih para da ostane od jedne ovce. Tako da, mislim da će nam, dobro je za sad samo kad bi se to održalo, onda bi to stvarno imalo smisla. Mislim, cene sa jagancima, to se zna pred neke uskršnje praznike ili pred ove zimske slave, još ne, onda i bude nekih cena korektnih, preko leta jednostavno ta cena se sroza, znači sada je tu 270-280 dinara, a leti može naći jagnje za 200-220 dinara. Jako ima puno tih skokova na tržištu, ali u principu tu sa neki 260-70 dinara naveliko kad se prodaju jaganjci je ok priča i može proizvođač da se nađe, tako da bilo bi jako dobro taj izvoz, evo sad kod nas recimo pored Matijevića i ovih planica koje kupuju, krenuo je taj izvoz za Izrael jaganjaca, to bi bilo dobro kad bi se oni ljudi uspeli održati, kad bi to funkcionisalo na duže staze, tu bi se mogli naći u ceni i sve. Dušan Radanović, Čurug, poljoprivredni proizvođač, mladi poljoprivredni proizvođač. Imamo krava tele, što je na ispaši 9 meseci, i mlečno govedarstvo koje je 365 dana, znači, na jaslama. Zbog proizvodnje mleke, to je da vam kažem, neki 30 dana laktacije bude krava na jaslama, 2 meseca ide, znači, na selen, na travu, da bi dobila hormone, rastresla tele i da bi to tele, znači, došli dobili lako tele. Znači, naše krave su sve na ispaši, sve krave pasu. Jedan deo krava muzemo, ali muzemo kad se otele na ispaši, nosimo ih kući, muzemo do zasušenja, kad zasušimo krave ponovo idu na ispašu i tako pravim neki kružni tok. Znači, nemamo onog gubitka 2 meseca, što se kaže, muže u prazno. Da vam kažem, ne, mlečno govedarstvo je mlečno govedarstvo, a tovno govedarstvo je to tovno govedarstvo. Znači, imamo nekih, ajde, neki naš količinu, oko 80 krava, imamo nekih 80% na paši, krava tele, 20% se, znači, muze. Nemate pravila da nema pravila, a momentalno sad isplativije tovno. Tovno kad se prodaje tela za dalje tov.
Znači, prodajemo telada za dalji uzgoj. Ne bavimo se, ne ulazimo u to, zato što mislim, smatram da nemamo interes na 600 eura telada, mi idemo dalje to. Treba se da neko, ko se bavi isključio to, onda radi to. Mi već 4 godine ne radimo uopšte to, naših telada, iako imamo naše telade. Smatramo da na cenu 1,7 po kilogramu žive vage, bika ekstra klase, da nemamo interes u tovu. U tovu, u tovne junadi bika na 550 do 600 kila je 2,20, 2,30 minimuma. Mislim da su 2 eura osnovni troško. To je mlijeko socijalni mir. Mi ne možda očekujemo da mlijeko će biti 50 dinara, iako bi trebala da bude cena 50 plus neka državna premija 7 dinara. Mi momentalno imamo cenu mlijeka od sa premijom 37 do 40 dinara, što smatram da je jako malo. Inputi naši u proizvodnji mlijeka nam koštaju po litri 30 dinara. Znači, sve preko je naša zarada. Znači, u ovom momentu je, znači, mi deo premije dajemo u našu zaradu da bi pokrili, znači, kravu koja ima u laktaciji minimuma 9000 litara mlijeka. Znači, nas održavaju kao robove koje moramo da radimo za njih. Na 30 dinara litru mlijeka je, da vam kažem, mizerija. Inputi sam vam rekao da nas koštaju preko 30 dinara. Inputi u proizvodnji, znači, mlijeka. Da vam kažem, sve što je socijalni mir, kao i pšenica, nemamo, da vam kažem, nekog boljitka u svemu tome. Opet, jedina prednost u tome svemu je ta subvencija koja dođe za matičnu kravu 25.000 dinara, koja se muze, i kad poplaćate te neke troškove, s obzirom da se bavim većim govedarstvom i tovnim govedarstvom, znači je bolje držati kravu koja se isključuje za to junadi, za proizvodnje telade koriste, koja dobije 20.000 države, nego krava koja je matična, koja dobije 25.000 u brutu. Kad dobijemo troškove matične službe, znači poljoprivredne stanice, a kontrole mlijeka, mi nama ostane 18.000 dinara po toj kravi. Znači mora da vodimo, imamo matičnu službu koju plaćamo, sve to je određene troške koje izvajamo, to nas košta 7.000 dinara po kravi. A za neumatičenu kravu koja je na ispaši, koja da tele za dalje, to dobijemo 20.000 dinara. Automatski nam je mnogo lakše, ne bavimo se s papirima, dobijemo 20.000 dinara, nego da sve to platimo i dobijemo 25. U brutu, kad dobijemo naše troške, dobijemo nekih 17.000 do 18.000 dinara. Bavimo se ovčarstvom. Ovčarstvo je, ja kažem, ovce neka je bila trokorisna životinja. Od ovce ste imali mlijeko, meso i vun. U današnje vrijeme imate samo meso. Nažalost, ni to meso ne možda prodamo kad mi hoćemo. Jaganje su sezonska roba koja treba da ide u nekom zimskom vremenskom periodu, novembar, decembar, i u nekom, hajde, april, maj, to ne mogu da kažem, ni da je letnje, ni da je prolećni neki vremenski period. Pratimo, znači, Novu godinu, Božić, i prate Uskrs i 1. maj. Leti, vidi, jagnjete ne može se rešiti, vi se vežete s tim jagnjetom. Koje prelazi kilažu, dobio vunu i sve ostalo, znači ne ide u prvu klasu jagnjeta. Možete da prodate, ali cena u tom momentu je 200 dinara po kilogramu. Mi ne možemo za jagnje koje je 30 kila, koje je prva klasa, da dobijemo 6.000 dinara, što nije ni 50 eura. 52-3 eura, što je jako malo. Opet, kažem, da nije ti 2.000 subvencije od države koje mi dobijemo, kad tad, nekad, kasnije, ali uglavnom dobijemo, znači nas u interesu nekom u častu ne bi bilo. Ovca, koja je bila trokorisna životinja, mlijeko možemo da prvo da prospemo, vunu da damo otkupljivačima vune koji plaćaju vunu od 30 dinara van sezone i 60 dinara u sezoni, nas nema. Nas šišanje košta, znači, duplo skuplje nego vunu. Interes nas ovčarstvu je samo jagnjet i subvencija koja dobije neumatično grlo. Smatram da i neumatičan ovce treba da ima subvenciju, kao što ima krava tele, treba da ima neki određen iznos. Ako je ova 7, barem mora da ima 5, da bi mi ovčari mogli da ostanemo. Jer se bojim, iako je gro ljudi, mlade populacije ušlo u ovčarstvo, baš zbog subvencije i interesa. Jer oni smatraju da neko ko ima 100 ovaca, ima 100 jaganjaca. 100 jaganjaca dobije 100 eura, pa da je to neki 100 eura, to je 10.000 eura uz mali trud. Ja vam kažem da to nije tako. Gde su vam ginuća, ko nije osiguran, imate minimuma 10% ginuća. Gde je 20-30% ginuća na jagnjenju? Gde su vam troškovi najemne radne snage u častu? Kad to sve stavite, vama ne ostane 20 jagnjadi u brutu, čisto da vam kažem. Ko može da ostane da živi od toga? Ali misle se mala populacija u tom nekom ovčarstvu koje nije umatičeno i gde nema porodice da stoji za nekog ko će to sve raditi, ne može da obstane. Že mi cijela porodica i najemni radnici i mi, ali vam kažem, sad kad bi me nešto pitali, gde je vaš interes u tome, ne mogu da vam kažem. Momentalno interes je moj od 2012. godine, kad je bila sušna, stoka je pokrila zemlju, zemlja pokriva stoku, stoka pokriva zemlju, da vam kažem, ne mogu da napravim presek. Ja sam heterogeni stočar, smatram sebe heterogeni stočar, čim se bavim ovčarstvom, mlečnim govedarstvom, tovnim govedarstvom i zemljoradnjom. Ne mogu sebe da nađem i smatram, kogod radi više poslova, da ne može da opstane.
ali jednostavno situacija nas tera da se bavimo svim i svačim. Ja bih volao samo da sam ovčar, ili samo sam mlečni govedar, ili samo sam tovni govedar, ili samo sam ratar, ali jednostavno ne mogu da opstanem. Iako mi dobijemo državnu zemlju na 200 eura po hektaru, koju mora da platimo, ali 200 eura je manje nego 400 eura po hektaru. Znači imamo stoku, cene su takve, takve su sezonske, niko ne ulazi u neku tog proizvodnje s nekom finalnom cenom koštanja. Nego se idemo grlom u jagode s nekog, proizvodimo robu za nepoznatog kupca po nepoznatoj ceni. I mi ne možemo to da ispratimo, da vam kažem. Ali jednostavno, u ovom momentu, ne znam čega bi se opredelio. Sad kad bi neko pitao, od sutra mora da skažeš ako hoćeš mlečno govedarstvo, tovno govedarstvo, ovčarstvo ili zabrljanje, ne znam. Dajte mi šešir da gurnem ruku pa šta izvučem. I smatram da ću pogrešiti. Da vam kažem, u ovom sistemu, znači poljoprivrede, mi mladi poljoprivrednici, jednostavno ne možda obstaviti. Ako imamo pomoć, imamo subvencije od države, da vam kažem, 20.000 ide krava tele, ide 25 domatičena krava, ide 2.000 tovno jagnje, ide 7.000 domatičena ovca, sve mi to imamo, sve to dođe. Ali kad mi to ubacimo u naše inpute proizvodnje i sve gledamo kroz taj output proizvodnje, nas u tom ciklusu nema s nekom velikom zaradom. Ne možemo, što kažemo, da se otrgnemo, da mi živimo lagodno. Verujte mi, danas je 14. novembar. Mene kao velikog ovčara niko nije pozvao da pita da li imate turnus jagnjadi za Novu godinu i Božićne praznike. Neka su kupovali jagnjadi u septembru mjesecu. Niko me nije nazvao da me pita da li imate količinu, da možemo da računamo na to. Što smatram da je sramota. Čujem da jagnjadi na veliku idu od 230 do 250 dinara. Nas nema u toj priči. Iako imamo 2000 dinara subvencije, ne možemo da opstanemo. Porodica od toga ne može da živi. Moj je stav, možda i grešim, ali bavim se time, znam da sednem u traktor, znam šta je proces proizvodnje od oranja pa do prodaje robe, znam šta je u ovčarstvu proces proizvodnje, znam šta je proizvesti litru mlijeka, 400 litara krvi treba da prođe kroz kravu da bi napravila litru mlijeka. Koliko je to krvi da napravi 30 litara mlijeka dnevno? I na kraju ti 30 litara mlijeka date za 1000 dinara. Gde ste vi u toj priči? Krava se amortizuje, krava se troši. Iz dana na dan ona je potrošena. A mi ne računamo da deo amortizacije moramo da pokrijemo sa cenom mlijeka. Da moramo da damo i njoj od tih 30 rešta za njenu amortizaciju. Ne samo da, što joj damo to da uzmemo, da prodamo. A šta ćemo za 3 godine kada ne budeš mogli dajeti toliko količinu mlijeka? Niko od nas ne razmišlja o amortizaciji. Mi imamo amortizaciju mehanizacije, amortizaciju osnovnog stada, amortizaciju sistema za mužu. Sve to kad stavite, gde smo mi to? Naš rad nigde ne možda stavimo. Ne možda kalkulišemo. Iako nam sve te subvencije, sve što prodamo, ulazi nam u inpute. Ja kažem, razdvajam inpute od outputa. Svi moji inputi idu u jedno da bi dobio jedan output. Cenu mlijeka, teleta, tovnog govečeta, tovnog jagnjeta, merkantilne robe. Ulazim, jačam stočni, jačam pribarski, pšenica i kukuruz. Sejali smo nešto i suncukreta. Možemo suncukreta ispratimo, da vam kažem, zato što imamo stajnjak, ali ne smo da ga sedemo državnoj zemlji, je zabranjen, usne koristi kao i sada za stoku. Opet nas tu neko ograničava. Suncukret je bečarska biljka, nit vas, što kaže, nit vas ne ponizi, nit vas ne podigne nešto, ali uvek je tu, znači, u nekom blagom plusu. Što nije na kraju sa sojom, sa pšenicom i svim ostalim. Da vam kažem, situacija je, mislim samo da će uporni ostati, komplikovana situacija, ali mislim samo da će uporni ostati u ovom ciklusu proizvodnje. I morate da svaštarite. Dogod mi svaštarja, mislim da nemamo mi neku perspektivu dok svaštarimo. Uvek je ratarstvo patilo stočarstvo. U današnje vreme, kod nas se ljudi bave ratarstvom, ili po meni ti ljudi, znači završe sezonu u novembru mesecu, parkiraju mehanizaciju, žive neki svoj život do nekog marta meseca da počne neke pripreme. Mi stočari imamo 365 dana posla, znači niti imamo svoju slavu, niti svoju svadbu, niti svoj rođen, da nemamo ništa, ni mi moramo se obavezni oko te stoke. I da smatra taj naš rad nije plaćen. I mi nemamo vremena za razmišljanje, mi samo guramo glavom, ajde, bit će bolje, bit će bolje. Nemamo vremena da razmišljamo kao ratari od novembra, znači do marta da razmišljamo šta ćemo dalje. Niti imamo mi planinu, niti imamo mora, imamo ništa. Krava nije kompjuter da se ugasi, traktor da se ugasi. Ona hoće slugu, neće gospodara. I barem to mlijeko da je 50 dinara. Pa kad radim, znam do čega da radim.
Da, ja sam Boruša Inović iz Čuruga, inače se bavim ratarskom i stočarskom proizvodnjom. Pola je svoje zemlje, pola je u zakupu, oko 30 hektara sve zajedno, tako da setvena struktura se sastoji iz onog dela koji je meni potreban u stočarskoj proizvodnji. A to je pšenica, soja, kukuruz i ječam. 50 godina kako radimo, onako, ne znam, krenuli smo sa 2-3 krmače, roditelji dok su držali, ja sam to malo preuzeo, digao neki 30 krmača, tako da proizvodimo prasice, gde smo doskora prodavali prasad oko 25 kila, sada to dobar deo ostavljamo i vršimo kompletan tov svinja. Kod svinjarstva je to uvek problem, tu nikad nije bilo idealno, nego je uvek bukvalno kampanjski. Kad je cena dobra, dobra je, nekad čak možda i više nego što je dobra, a isto tako, kad je loša, zna da bude mnogo loša. Tako da, navikli smo da radimo i bavimo se sa tim, tako da uvek se tu malo dovijamo u svemu tome, a inače, mislim da bi kao država trebalo da ukine to vakcinisanje protiv svinjske kuge svinja, jer to, ja mislim da već nekih 10 godina se nigde nije pojavljivalo. To isto je jedan od problema. Govorimo o klasičnoj kugi. Klasičnoj kugi svinja jeste, da, tako da mislim da nikakav transport ni izvoz ne može u Evropsku uniju da ide dogod se vrši pelcovanje klasične kuge svinja. E sad, s druge strane, imamo i pojavu afričke kuge svinja, koja je, po pričama, znači daleko veći problem. Ne postoji vakcina protiv nje, ne postoji ništa, znači neke preventive koje mi seljaci smo dobili od naše veterinarske službe i primenjujemo i pridržavamo sve toga. Znači nema ulaska u farmu, nema ljudi sa strane i bukvalno mi koje kod mene koje se nalaze u drugom dvorištu se preoblačimo u jednom, preslačimo u drugom i tako da gledamo dakle, da... Stroge mere, tako je. Da ne bi inače došlo, inače ako se pojavi, zna se šta je eutanazija svih svinja i... Pa trenutna je cena tu negde, šarena je cena, ali negde između 155 do 170 dinara je trenutno neka cena. S tim što ta cena, znači, ne može da se kaže na koji je to neki vremenski period. To znači, bukvalno može da bude 5 do 6, 7 dana i da ona opet padne dole na nekih 130, 140 dinara. Ali mislim, na ovoj ceni sada, ako bi ostalo tu između nekih 160, 170 dinara, da bi to onako, ajde, realna cena, gde i mi kao poljoprivredni proizvođači imamo neke matematike i računice. Pa i tu je isto šareno imamo. Znači, i tu imamo doklaničara, znači kako koji. Znači, imamo ljudi stvarno koji su izuzetno korektni, imamo ljudi koji baš i nisu korektni. Dobar deo tu ide i preko nakupaca koji rade za velike klanice. Dosta korektno, ali ja konkretno imam dobru saradnju s klaničarima iz prostog razloga što imam kvalitet, znači, ali mislim da i cela Vojvodina, ne znam sad za Srbiju, ali za Vojvodinu mogu reći da smo u zadnjih, ajde, nekih 15 godina zaista popravili kvalitet svinja. Pa, rasni sastav je mahom Yorkshire i Landras, odnosno F1, tako da to se pokazalo kao dobro na koje pripuštamo pijetrena, eventualno duroka. I tu dobijamo zaista kvalitetne tovljenike. Trenutno imamo negde oko 30 krmača, naravno koje se uvek remontuje, menja se, nekad je to manje, nekad malo više, ali neki prosek je 30 krmača i negde oko 60 sad trenutno tovljenika u tovu koji su tu za nekih 15-20 dana da se isporuči. Pa država postoji, znači subvencija za umatičeno grlo, postoji za tovno grlo koje se izvede, znači određenoj klanici, tako da postoji mala podrška, nije neka, Bog zna kako, ali bolje bilo i da nemate neke podrške, ali da imamo neki konstantnu neku cenu, pa da ta cena, ne znam, ide 10% gore ili 10% dole, a kod nas je to obrnuto, kod nas ide, ne znam, 30% gore, pa onda ide 70% dole i iz krajnosti u krajnosti, bukvalno. Pa uključeni smo bukvalno cela porodica, znači nemamo nikog sa strane, sve sami radimo, tako da jednostavno stižemo sve da obradimo i stignemo da odradimo sve što treba, tako da taj bar deo problema nemamo. Sve sad da imamo više, naravno da je farma veća, onda bi verovatno trebali, ali smo jednostavno uveli malo i automatizovanu ishranu i tako da dobar deo olakšali smo u toj proizvodnji. Pa ništa, za sad se držimo na ovoj količini što imamo, pa vidjet ćemo ako to bude malo ozbiljnije i bolje, malo država imala neki malo korektniji stav prema nama, onda ćemo nastaviti. Ja sam Gozenac Miodrag iz Čuruga, radim, ratarim, stočarim, radimo sve što tiče poljoprivrede, nešto usluge malo radimo i tako. Ja i brat, strica, moj sin i moj sestrić. Ja imam malo neku čudnu
prošlost, radio sam u Nisu 29 godina, ostao sam bez posla, nekako se to sve namestilo, moj otac je boleo, perisao je srce, onda sam ja nastavio poljoprivredu, mada od 63. ovde, od kako smo se doselili i ratarili smo, roditelji su držali stoku i svinjarili, u ono vreme je bilo svega pomalo, da. A sada smo najviše ratarimo, nešto malo držimo stoke, moj sin ima nešto ovaca i tako, porodično. Ovčarstvo, da, nešto svinja za nas, ne mnogo, dve, tri krmače naše imamo, to što one oprase, to i utovimo, a sin je krenuo sa priplodnim Ilze Francovcama, on je nešto krenuo i tu smo sad u proširenju, sad zavisnosti sve od cena, od svega toga, tako ćemo se i proširivati, a još i plus i zbog stajskog đubriva. Jer mi držimo kući, ne držimo na paši ovce i za sada ne prodajemo ta umatičena jata, već ostavljamo kod nas dok ne popunimo naš neki broj, ali proizvodnju stajnja za naše zemljište da možemo da ga oplemenimo i da iskoristimo to za te stvari. A znate kako, ja mogu tu veliku priču da pričam, mislim, ja kažem, ja sam iz prilike u priliku došao, igrom slučaja, mada sam ja kao dete voleo poljoprivredu uvek i pored toga što sam radio u firmi. Kod mene su četiri generacije u kući, ja mislim u našem selu da retko je naći koju kuću sa četiri generacije u kući. Moj otac je to radio, pa sam ja nastavio igrom slučaja, mada kažem da ja to i volim, a sin je nekako verovatno i uz mene. Pa i moji unuci trče u traktore, igraju se sa ovčicama i šta ja znam. Jer to je u interesu današnjeg poljoprivrede i današnjeg sela da to tako bude. Znači, iz generacije na generacije. Neko ko dođe sad iz grada, teško je da prihvati i da radi to sve. I počeo je, našao je neki, počeli su te subvencije, krenulo je, onda smo osnovali udruženje stočara i on se druži sa ovčarstvom. Uzeli smo i dosta dobro grla i nekako to i voli, da. Došli smo preko interneta, preko prijatelja iz sela koji su sa njima sarađujemo i krenuli smo s nekim manjim brojem od 10 komada. Međutim, kažem vam, došlo je, jedne godine je bilo 10, neki minimum za subvencije pa su povećali na 30. Ali jako teško mladom čoveku koji krene da kupi odmah 30 komada, da uloži i da to ishrani, da napravi objekat i da to ispoštuje sve što bi trebalo. Malo je tu po meni taj raspon veliki. Trebalo je to možda produžiti dok se neki veći broj ne poveća, da se te subvencije ostanu na 10 grla. Tako da i on je to i voleo i onda sam ja njemu nekako i to izašao i susret i zajedno radimo i šta ja znam. Imamo našu hranu, računamo da tu te naše proizvode proguramo kroz stok, da to ne bude samo plasman prodaja pšenice, kukuruza i ječma, već i da to kroz meso i kroz stoku proguramo. To ja znam, živeo sam u kući gde se reka živilo sa dve krave sa jednom krmačom i moglo se živeti, prodavalo se mleko, bile su neke cene normalne i sve dok god nije počelo sa smanjenjem cena, sa nekim drugim stvarima, ljudi su to i držali i može da se živi. Ja to kažem da je adekvatna cena, jer problem je toga i kod seljaka kao i kod svakog čoveka, kao i svaki biznismen i kao svaki čovek koji radi. Kad imaš neki dobit, kad ti nešto proizvedeš, pa to lepo naplatiš, pa ti je puno srce, pa to onda vide i deca, vidi porodica, cela kuća vidi da to napreduje. Normalno da će ljudi to i da prihvate i da rade. Međutim, došla su neka vremena, da li brza, da li teška, nije to više kao neka što je bilo. Jako je malo u našem selu, jako malo stočara ima. Nažalost, počeli su mladi ljudi da se bave stokom. Neke mere nove, onda te subvencije, papiri ogromni, administracija ogromna. Ja ne kažem, to sve treba i treba da se uđe u te tokove. Ali to sve je malo komplikovano, još je to komplikovano. Ja mislim da ako ovim tempom se nastavi, pored toga što država daje te subvencije, da ja mislim stoke malo jako će biti u selu. Nažalost je tako, ali ja mislim. I mladi ljudi neće se vraćati. Ti posticaji što idu, sad što daje država, 1,5 milion ili ne znam koliko, 1 milion. Za kuću. Treba osnovati kuću, treba imati zemlju, treba kupiti stoku, treba objekte, nije to samo
nešto napraviti biznis plan, dobijem pare, pa to je to. Skučitici je širi pojam. Teško, da. Šteta je da ljudi ne ostaju ovde, može da se živi na selu. Ja to garantujem da može. Samo po nekim normalnim uslovima i normalnom životu i normalnim cenama. Ne treba nama seljacima, nismo mi proaktivni da nama treba velika zarada, velike. Samo normalno da može čovjek da živi, da potroši i da ode isto kao i drugi ljudi na more i da odmori. Ali ko drži stoku, on nema stvarno odmora. On mora da radi 24 sata, celu godinu. To je obaveza jako velika. Uloga žene u poljoprivredi sve se više potencira. Sve više se daje do znanja pripadnicama lepšeg pola da uđu u ovaj posao. To je dobra orijentacija ako se ima u vidu šta je žena uvek bila na selu. Stub kuće, stub porodice. Žene na selu svoj dan dočekuju više struko diskriminisane. Iako je njihova uloga u ruralnom razvoju i očuvanju seoske sredine ključna, poručena je sa prvog donatorskog fruštuka koji je organizovan u okviru projekta Jaka žena, snažno selo. Skup je organizovan u zgradi vlade autonomne pokrajine Vojvodine na Međunarodni dan seoskih žena s ciljem da se ukaže na probleme i potrebe žena na selu. Uloga žene je odlučujuća u napretku poljoprivrede, ruralnog razvoja i umanjenja siromaštva na selu, istakla je Tatjana Matić, državna sekretarka u Ministarstvu turizma i komunikacije. Resorno ministarstvo je danas ovde prisutno kao gost na manifestaciji Jaka žena, jako selo i imali smo prilike da vidimo kako se udruženja žena iz ovog kraja, iz Vojvodine, udružuju pre svega kada su u pitanju određeni zanati, kada je u pitanju proizvodnja hrane, kada je u pitanju seoski turizam i smatramo da je od ogromnog značaja pružiti podršku ovakvim udruženjima, pružiti podršku ovim ženama, pre svega naravno i materijalnu i finansijsku kroz određene konkurse koje resorna ministarstva sprovode za promociju kako seoskog turizma, tako i svih ovih proizvoda koje one pružaju, prodaju, ali sa druge strane takođe je jako značajno skrenuti pažnju na položaj žena na selu u Srbiji, na činjenicu da su one ipak i dalje jako diskriminisane, na činjenicu da ipak i dalje mnoga prava ne ostvaruju, pre svega kada pričamo o imovini i o ženama koje su vlasnice odnosno seoskih domaćinstava. Njihov procenat je jako mali i to je između ostalog jedna od najvećih prepreka za njihovo razvijanje dalje nekog preduzetništva, ekonomski njihov dalji razvoj i to zaista vidimo kao veliku prepreku o kojoj bi trebalo govoriti i na kraju krajeva koju bi trebalo na određen način pokušati i prevazići. Inače, udruženja žena ima jako puno i moram da kažem da se svake godine udruživanje žena povećava. Jedna od ključnih, čini nam se, stvari jeste što su i same žene shvatile da je ključ zapravo u udruživanju. Ima puno žena koje se bave ručnim radovima, koje se bave proizvodnjom hrane i imaju neke druge, da kažemo, veštine koje su uspele da iskoriste, ali su shvatile da pojedinačno zapravo ne mogu puno toga učiniti i da je njihova snaga u jednom udruživanju. Resorno ministarstvo, inače, je ove godine već podržalo mnoge organizacije žena, pre svega kroz konkurs jedan koji se odnosio na podizanje digitalnih kompetencija žena u ruralu. Znači, mi smo izdvojili ove godine 15 miliona dinara u tu svrhu na konkursu gde su praktično naše žene imale priliku da razvijaju svoje digitalne kompetencije, da nauče kako da naprave web prodavnicu, na koji način da svoje proizvode učine dostupnim na jednom globalnom
tržištu elektronske trgovine i smatramo da je to budućnost koje one treba da se okrenu. Pored toga moram da napomenem, s obzirom da mi dolazimo iz ministarstva i za turizam i za trgovinu, mi smo takođe u sektoru turizma imali mnogobrojne konkurse koji su se odnosili na određene promotivne aktivnosti koje ove organizacije sprovode i tu su izdvojena značajno veća sredstva i proteklih par godina. Ta sredstva koja su u svrhu promocije turističkih ponuda izdvojena kreću se negde za protekle tri godine u iznosu od 100 miliona dinara. Smatramo da su to značajna sredstva, ali naravno potrebno je, još jedno ću napomenuti, raditi na edukaciji, raditi na jednom zakonskom okviru koji će zaista omogućiti ravnopravnost ženama na selu i ekonomski razvoj. Pa ja moram da kažem da je princ Charles tada pored tepiha degustirao i poneo u Veliku Britaniju i kovinsku rakiju. Mislim da je bila u pitanju Viljamovka, ali hoću da kažem da naši proizvodi, pogotovo znači ne samo rukotvorine koje imaju izuzetnu vrednost, moram to da napomenem, da naši proizvodi hrane, pića jako dobro prolaze na stranim tržištima. Danas je ovde sa nama i predstavnica turističke organizacije Srbije koja je upravo došla iz tog razloga da pogleda ponudu koja postoji, usluge koje ove žene i proizvode koje ove žene pružaju kako bi ih plasirali dalje na tržište. Naše iskustvo je dakle da pored suvenira i rukotvorina gde su naše žene neprevaziđene i jako se dobro prodaju i jako postoji velika potražnja za proizvodima, znači od hrane, prehrambenim proizvodima, vina, rakije, tu su naravno i određene, neke prerađene, da kažemo, prehrambeni proizvodi jako imaju puno uspeha i na tome treba insistirati. Ono što je najinteresantnije svim turistima, bez obzira na to da li dolaze iz Kine ili iz Evrope, jesu pre svega jedna naše kulturno nasleđe, zatim proizvodi od hrane, oni su oduševljeni sa našom rakijom, sa našim ajvarom, sa našim pekmezima, sa svim našim proizvodima od testa. Dakle, pored, kažem, kulturnog nasljeđa koje ih fascinira i uvek stavljaju to na prvo mesto, zatim dolaze prehrambeni proizvodi kao što, kažem, rakija, kao što su pekmezi, kao što je ajvar i naravno mnogobrojne testa od hrane i naravno uvek se dive umešnosti naših žena i neverovatnim rukotvorinama koje one prave. Pa to je jedna od preporuka, inače, koje mi dajemo u poslednje vreme, da sva ova seoska domaćinstva, gazdinstva koja se bave seoskim turizmom ili proizvodnjom obezbede taj sertifikat. On se može obezbediti na jednostavan način i to je naša preporuka upravo iz tog razloga što je zaista sve veći broj turista, pogotovo recimo iz Turske, ali evo u poslednje vreme i iz Irana, čak imamo informaciju da raste broj turista. Za njih je neophodan ovakav sertifikat i mi preporučujemo svima koji se bave pre svega seoskim turizmom i seoskim domaćinstvima da to urade, jer zaista ima benefita od toga. Jedina manifestacija u Srbiji posvećena mladom vinu je Mačkov dan mladog Portugizera, koja svojim bogatim programom ove godine po 12. put spojila je lepo i korisno. Kao što smo već navikli, vinsku novu godinu i ove sezone obeležili smo ne samo po uzoru na one iz Francuske i Italije, nego i po običajima iz Srema, kada je u ovo doba godine počinjala sezona svatova i slava. A prvo vino koje se pilo je bilo upravo mladi Portugizer, svatovac. A šta je svatovac? Vino koje je napravljeno od grožđa u godini kad je grožđe obrano. Ono je vesnik i pokazatelj kakva će nam ta godina u kojoj otvaramo mlado vino biti. Posebno kada su u pitanju crvena vina, ali to ćemo znati tek za godinu dana kad odleži godinu dana vino, onda ćemo znati kakva je to godina bila, a sada zbog nestrpljenja, zbog želje da probamo mlado vino kao što ratar voli da proba pogaču od novog žita, tako i mi volimo da probamo mlado vino od novog grožđa. Svaki vinar vodi računa da ne hvali svoja vina, da ne bi došao u subjektivizam. Ali ipak Sava Mačak kaže da je ovo jedno od boljih vina u ovih 12 godina.
To znači da je bilo dosta sunca, da grožđe zavisi od dve kiše, od kiše koje padne kad ne treba i od kiše koja ne padne kad treba. Mi sada smo imali sreću da nije pala kiša koja ne treba da nam pokvari grožđe, tako da smo imali zdravo grožđe. Kao Srbija sve smo bolji. Mnogi naši vinari pa i Mačkov podrum se takmiče na raznim svetskim prestižnim ocenjivanjima. Naši vinari osvajaju prestižna mesta, prestižne nagrade od bronze, srebra i zlata. Naravno, treba još mnogo godina da nas ljudi shvate za ozbiljno, da nisu naša vina pravljena samo za ta takmičenja, već da je to deo našeg kulturološkog i civilizacijskog dometa. Srbija je zemlja koja je nekom velikom moći stvorena da ima dobre uslove za grožđe, a kad imamo dobro grožđe možemo napraviti dobro vino. A posebno Fruška Gora koja je izuzetno pogodna za gajanje grožđa, ima lepu klimu, dobar teroar, ima sve. U svemu ovome svaka pomoć od države dobro dođe. Značajna nam je pomoć od države i u finansijskom pogledu, ali mnogo nam znači ako nas država odupre u marketingu i u predstavljanju srpskih vina u našim privrednim komorama, odnosno našim komorama van Srbije, u našim ambasadama, na raznim događajima međunarodnim koji se odvijaju u Beogradu, gde naš protokol servira vina da budu naša domaća vina. To je jako značajno. Ja, eto, nikog ne bih da hvalim, ali sad kad je otvaren put, autoput prema Bugarski, služeno je srpsko vino iz kraja gde se taj put nalazi, to je za svaku pohvalu. U Srbiji dosta uvozimo nekvalitetna vina. Kako se od toga odbraniti? To je ono što možda nisam želeo da kažem, da ne bi nekog povredio, ali previše imamo problem sa dosta švercovanog vina sa juga. Prolaze cisterne kroz Srbiju za Nemačku, otvaraju se, prazne se, ja ne znam kako to uspevaju. Dalje, regularno se uvozi dosta nekvalitetnog vina. A samo dobra regulativa da postavimo standarde za uvoz vina kao što je postavila Hrvatska, pa mi ne možemo da izvezemo vina u Hrvatskoj jer su napravili takve protokole da naša vina ne zadovoljava. Eto, mi tako da se poslužimo tim primjerom i načinom i u principu primjerom reciprociteta i da donesemo neke propise. Koliko mi vina izvezemo u Makedoniju, toliko oni mogu kod nas. Koliko izvezemo u Crnu Goru, toliko kod nas. Koliko u Hrvatsku, isto, na istom principu. Toliko za ovo izdanje emisije Otkos. Vidimo se sljedeće subote sa novim gostima i novim temama uživo iz studija Novosadske televizije. Prijatno i sve najbolje.